šta mi Evo, pripremaju na vidite, majku. evo, Evo, mašola, evo, evo vidite. ono, tiktokeri, no ispred vas su Ne, kolačice, ima ti. ispred mene baklava Eto, iz Istanbula i eto, eto palačinke jeste, sredince. eto jeste Jelenu zadovoljni. palačinku, brate, kad pojedeš, tebe mori žgarevca sa danjima. Ljudi, da, samo sekunda ja odgovorim pa ćemo mi nastaviti. Ljudi, mene ne zanima što se on s nekim ne druži privatno. To mene ne interesuje čovjek, što je njegova stvar privata. Što vas zanima, kako vas može zanimat, njega ne zanima s kim se vi družite. Šta je mene briga s kim se, ne znam imena neka, pišete luda, idite čovjeka sutra, pred kuću i napišite spisak s kim se ne druži, s kim se druži, pita Sanele, izvini, što se ne druži. Što se po TikToku ne druži? E, tu dolazimo, Sanele. Kako imaš mišljenje? Odalili? Ama neću to, čovjek je rekao neću i doviđenja, ja neću, eto ja neću, eto neću, Šta? doviđenja. Ka, pitanje za onoga tipa, neću, doviđenja, s Bogom kraj, blokirajte ga. Kako ti imaš mišljenje o Daliji Dragojević, o Balkanki, kratko, ne moraš tu u detalje, kratko Ma o... dobro, ma dobro, znaš da ja nikoga ne diram, samo mislim da ona Neću, Balkanka je neću, dobro. ušla u ono vrijeme, znaš, ono od 37 pa gore, znaju žene šta je to. Ja mislim da Balkanki, da izvinu te moje sestre, majke, djeca, sve, moram ja reći na svom jeziku, Balkanki treba kurac. Moram ovako na svom jeziku reći da razumiju. A Dalila je nešto drugo. Dalila je, u svakom slučaju je dobra. Dobra je za mene. Eto. Inače, generalno, ovo tiktokersko, ovo što smo Ne, obradili, smo tu znaš zašto cijenu. sam ja ovo ovako rekao na svom jeziku? Da me razumije Da, da, čitav slobodno, narod. Znači, slobodno reci. jedina medicina za nju je Balkanku da hršće, ali svaki dan. Ali pošto ona nije baš nešto da bi neko mogao ono hrskat svaki dan. Ja sam ovo rekao samo zato da vidim kakav će ona dati odgovor. Ja sam u pravu 100%. Žena kad ne dobije šta joj treba, šta je nju slijedi, to je Što bi njeno rekla, sredovanje. izvini, što bi rekla ona Rada, materijal u sebe kad žena ne prima. Ovo zemljači, njoj ti na faci vidiš, ono je oštroj, da njoj treba hrs. Pozdrav, pozdrav svima. Ama da ona legne poslije toga da se naspava ko insan, istušira, napravi kafu, podrigne, protegne, skaj, ja sam je izdaro, ko pas masne novine. To njoj treba, nikoga ona ne bi više ovdje handrila. Imam jedno pitanje, vrlo bitno, ja sam nedavno vidio, ne znam da li si ti primijetio, da ima jedan momak tu, stvarno zovu ga tvoj dvojnik, liči baš frizuricu onako momak, primijetio. Valahi nisam. Et koliko liči na mene, ja ga nisam primio. Ne, šta on Liči, liči sa, na mene? Pa ne Sanele, liči. liči. Znam u kome se radi sve, ali mislim da ne liči puno. Vidjet ćeš, čuješ li me, brate? Odi, nema ga, nesto. Nećem Ha? se kući. Hoćem sigurno nećem. Hvala, hvala. Ne kaže se nazdravlje, nego se kaže Jes blak. Muhamukela. E, evo ga vratio. E, bio zaledio, brato. Vidio se ja negdje u prolazu, sam vidio, pa su neki ono se zezali, kare, ko zna gdje je Sanel hodo, ko zna gdje je Sanel bio, momak nako mlađi, drži neke svoje lajvove tu, tako da nije to meni bitno toliko, ali eto, pitan tebe jesi to primijetio. To me zanimalo. Ja znam da sam jedne prilike u Bihaću vidio momka ide prema meni, ja mislio da idem ja. Ja sam počeo pipat, reko šta mi je ovo, vidim, idem ja! I on, ho, boss man, bum! Sjede. Ja i on smo se uslikali, ne znam gdje je ta slika, neće moj Emro da nađe. I ovi, ima neko tu sliku. Kažem ja, Adelu i Emro, bolam, iđa ovoga malog.
Kaj nos to nemojte ga gledamo nikako. E, kad si to spomenuo, Sanele, privodimo, blizu smo kraja, ja i ti, našeg puta. E, ali te, rekao sam sam sebi, rekao